Sve što je lepo ima kraj, rekli bi ljubitelji vašara, a oni koji ga ne vole raduju se njegovom završetku i imaju bezbroj primedbi, od kojih su najosnovanije one o prljavštini koja ostane po završetku tri vašarska dana. Ko smo i kakvi smo i koliko smo nemarni prema sebi samima, svom gradu i okolini, najslikovitije kaže podatak da je 28 komunalaca raspoređenih u dve grupe uz pomoć dva smećara, jednog kipera i dve cisterne noćas sakupilo oko 15 tona smeća i zatim opralo ulice na vašarištu. Sa radom su počeli oko 23 sata i završili rano jutros u 6:30. Pre nekoliko godina se čula inicijativa da se vašar izmesti iz centra grada, da ne bi dovodili u pitanje njegovu čistoću i rizikovali neke probleme. Ali do nekog drugačijeg rešenja vašar ostaje u strogom centru grada i predstavlja ozbiljan zadatak za radnike komunalnog preduzeća. Oni su vredno radili u toku noći, ali ima mnogo delova našeg grada u kojima je ostalo skrivenog smeća. Park je, iako ograđen, bio mesto za odbacivanje svega što je suvišno, pa će po svemu sudeći uz redovan posao komunalci morati dodatno da se angažuju narednih dana.